Od 2002. godine, od 16. do 22. septembra, na inicijativu Evropske komisije obeležava se Evropska nedelja mobilnosti. Tema ovogodišnje kampanje je bolja povezanost pod sloganom Krećimo se kvalitetnije. Evropska nedelja mobilnosti obeležava se u preko 3000 gradova iz više od 50 zemalja starog kontinenta. Grad Užice tradicionalno je deo kampanje Evropske nedelje mobilnosti sa brojnim aktivnostima i manifestacijama u cilju promocije održive urbane mobilnosti. Već dve decenije uspostavljena kao jedinstven evropski događaj, Evropska nedelja mobilnosti promoviše upotrebu alternativnih vidova saobraćaja i prevoznih sredstava, javnog prevoza, bicikla i pešačenja u odnosu na sopstvena vozila koja koriste fosilna goriva kao energent, a sve u cilju poboljšanja kvaliteta životne sredine. Ova manifestacija organizuje se od 2002. godine, a protekle godine skoro 3000 gradova iz Evrope i sveta učestvovalo je u ovoj manifestaciji. Evropska komisija odlučila je da tema ovogodišnje kampanje bude bolja povezanost praćena sloganom Krećimo se kvalitetnije. Pozvane su opštine, gradovi i gradske opštine iz Srbije da se priključe Evropskoj nedelji mobilnosti. U skladu sa tim pozivom, grad Užice je odlučio da se priključi ovoj manifestaciji i da učestvuje sa određenim tematskim aktivnostima. Deo programa Evropske nedelje mobilnosti u Užicu su i Miholjski susreti sela, čiji je domaćin ove godine Lunovo selo. Zbog najavljenog lošeg vremena, planirani za sutra, Miholjski susreti užičkih sela pomereni su za nedelju 25. septembra. Baš u skladu sa sloganom Bolja povezanost organizuje se to povezivanje, odnosno susreti sela u Lunovom selu. Tada će da bude, odnosno očekuje se oko 250 takmičara i preko 1000 posetilaca. To je upravo ono što Evropska nedelja mobilnosti propagira, da se što više družimo, da što više učestvujemo u fizičkim aktivnostima, a što manje da sedimo i što manje da koristimo motorizovani saobraćaj. Tradicionalna aktivnost tokom nedelje mobilnosti u Užicu je i promocija biciklizma. U nedelju 18. septembra užički biciklisti okupljaju se na gradskoj plaži kod prvog tunela i voze stazom kanjona Đetinje sve do Staparske banje. Jedna mnogo lepa manifestacija koja je bila i prošle godine, a to je promovisanje biciklizma. Najviše opredeljena za mlađu populaciju, najčešće za učenike osnovnih škola, mada naravno pozivamo i sve druge učesnike koji vole da voze biciklu, da se priključe svima nama taj dan, znači u nedelju, u 11 časova. Početak kretanja upravljanja biciklama jeste od prvog tunela, znači od plaže, pa sve do Staparske banje. Ta trasa će biti korišćena, obezbeđeni su, da kažemo, svi vidovi zaštite, tako da slobodno pozivamo sve učesnike, njihove roditelje, sve one koji vole biciklizam, da nam se pridruže. Biće obezbeđeni i prigodni pokloni, druženje u Staparskoj banji, a nakon toga i povratak. Očekujemo i molimo i vas iz medija da nam se pridružite i da zajedno taj dan ispratimo, da kažemo, tu manifestaciju. Ove godine u Evropskoj nedelji mobilnosti oglasit će se i predstavnici Srbija voza sa promocijom železnice i voza kao značajnog segmenta nemotorizovanog transporta. On može da zameni 60 automobila, samim tim možemo pretpostaviti koliko će biti manja zagađenost, koliko može više da ima putnika, koristi električni prevoz, znači ne zagađuje, tako da ćemo tada čuti predstavnike Srbija voza šta oni kažu i o turističkim njihovim atrakcijama od Mokre Gore i svih drugih. Tokom trajanja Evropske nedelje mobilnosti, predstavnici Gradske uprave Užice najavljenim gostovanjima na lokalnim medijima potencirat će kao temu prethodne godine urađenu strategiju parkiranja u Užicu, pa sve ono što je do sada urađeno i planirano u rešavanju ovog gotovo životno važnog pitanja u Užicu. Plan je također da se građanima detaljno predstave i sve aktivnosti i novine predviđene za gradski saobraćaj u Užicu. Pa ćemo tada reći šta smo sve uradili, šta se očekuje u gradu Užicu za nekih godinu dana, kako mislimo da rešimo problem parkiranja, tim i zagađenost u gradu. Tada ćemo isto predstaviti šta smo to uradili u okviru prevoza, gradskog prevoza i korišćenja energetski efikasnih autobusa koji koriste CNG gorivo.
Šesti dan će turistička organizacija Užice predstaviti staze, pešačke staze na teritoriji grada Užica, naravno i sela, svi koji pripadaju tako gradu Užicu, tako da ćemo građane Užice obavesti koje to sve staze imamo, možda za neke ne znamo ni mi, ali tako da ćemo vidjeti kakve su to staze, kakve su namere da u budućem periodu koje još staze se otvore. Kao podrška ovoj manifestaciji, a po tradiciji iz prethodnih godina, kompletno rukovodstvo grada Užica u četvrtak 22. septembra peške će doći na posao. U Evropskoj nedelji mobilnosti 22. septembar je i dan bez automobila i tada će u Užicu glavna ulica biti zatvorena za motorni saobraćaj od 16 sati do 23 sata.